Dragane, dijete moje, evo, poznajemo se skoro će 20 godina. Dosta smo zajedno radili, snimajući te naše filmove. Mislim da u tome nismo grešili. Deda Zivojina Lazića iz sela Sankovića kod Mionice upoznao sam pre 18 godina na Kajmakčalanu, kada je sa preživelim ratnicima došao da oda počast svojim izginulim drugovima. Imao je 73 godine i svežinu koja zbunjuje. Sećanja ratnika na veliki proboj od pre 5 decenija još uvek su sveža. Ovde se danima i noćima u krvavim borbama besomučno gušalo, neustrašivo jurišalo, tuklo, ginulo. Mnogi su ovde ostavili svoje živote. Preživeli su jurnuli dalje i niko ih više u tom silnom jurišu nije mogao zadržati. Deset godina docnije, zadatak me dovodi na ovo isto mesto, a ratnici su ponovo na okupu. Nekada su ovde uskakali iz rova u rov sa odšrafljenim bombama, pretrčavali brisani prostor u neodoljivim napadima kada je radio samo bajonet. Sada jurišaju svoju najveličanstveniju pobedu, pobedu nad zaboravom. Evo i žustrog deda Zivojina. Kreće se ka najvišoj koti, kao da mu nije 83. Na ovim položajima Drinska divizija napadala je punih 19 dana da bi 20. zauzela Kajmakčalan. Bljuje vatra, rafali seku, jauci i mrtvi na sve strane. Mi grabimo uz brdo, samo da poljubimo prag naše zemlje, a posle šta bude. Oni su prošli kroz taj pakao, a vedrina ih nije napustila. Neumorni deda Zivojin elegantno plete kolo, bez obzira na nadmorsku visinu na koju se uspeo. Samo 2 godine docnije, bio sam ponovo sa njim, kada je u svojoj 85. pošao u jedno dugo pešačenje od bojišta na Skočiviru do vrha Kajmakčalana. Ovog puta u punoj vojničkoj opremi kao vuk samotnjak da kroz tihi odjek svojih koraka još jednom prođe tim stazama nezaborava i strahotnih uspomena. Četvrti put smo zajedno. Kamera se umorila prateći ga, a starina nikako da predahne. Ostalo mu je još nešto što je voleo da doživi. Da stegne ruku junaku nad junacima, tako je zvao maršala Tita. Da mu izrazi svoje divljenje kao ratnik ratniku i svoju odanost kao prekaljeni mitraljezac, zlu ne trebalo. Došao je i taj trenutak. Njegov razliveni osmeh kao da kaže, mi koji smo se borili, razumemo se. Tito je umro. Verni ratnik pošao je usiljenim maršem iz svog sela za Beograd da vrhovnom komandantu oda dužnu poštu. Šta je 90 km za njega? Sada mu je tek 88 godina.
sretali smo se mi još na mnogim mestima. Na Ceru, Mačkovom kamenu, Suoboru, na Sutjesci. Sreli smo se i na obali Jonskog mora, na ostavu Krfu, na mestu gde se iskrcala jedna napaćena vojska posle albanske Golgote, januara daleke 1916. godine. Bio sam duboko ubeđen da je deda Živojin najzad obavio sve dužnosti i ispunio sve svoje želje. Uostalom, prevalio je 90. Ali ne lezi vraže. Dragane, dijete, ja se još ne predajem. Godine nisu važne, već kako se ko osjeća. I zaista, posljednji živi Solunac u Sankoviću ne zna ni u miru, kao što nije znao ni u ratu, šta je to predaja. Ja ove godine proslavljam 70 godina od kako sam obukao vojničko odelo i otišao da se bijem sa Švabom. To ti je bilo 1914. Prešao sam sve ratove, pa i Albaniju. Uniformu sam svukao posle 6 godina, februara 1920. Sada me neka želja vuče. Ne znam koliko ću još poživjeti dugo. Pa bi voleo da u mojoj 91. godini obiđem kasarnu 17. puka u Valju, iz koje sam preko Šapca otišao u rat. Hoću da vidim našu mladu armiju, decu našu. Hoću da im reknem, pod takvim sam uslovima ja bio vojnik, da im ovako star poručim, da čuvaju naše bratstvo, jedinstvo, našu slobodu i da im odrecitujem. Tako je neumorni, nezaustavljivi deda Živojin krenuo da još jednom izbliza osmotri svoju kasarnu u Valjevu, iz koje je pre 7 decenija kao nedoučeni kadrovac pošao u rat. Imao je 21 godinu kada je obukao vojničko odelo i dobio raspored. Treća četa, treći bataljon, 17. puk, mitraljesko odeljenje. Koliko je njegovih drugova koji nikada više nisu vidjeli svoju kasarnu? Ovaj deo naše priče snimljen je najtoplijeg dana u godini. To nikome nije smetalo. Neobičan gost dočekan je sa pažnjom i kako dolikuje vojnički. Bina! Karol ratniku! Deco moja! Vojnici! Zdravo! Zdravo! Na me su vojno! Komandiri, nastavite s radom. Provereni borac jedne legendarne vojske, koji se 4 godine tukao bez dana poštede i smene, zna i previše dobro šta je to puška. Mitraljez je bio njegova ljubav i njegov posao. Kad bi zaštektao sa krila, vojnici u rovu su govorili: laje žile, ubrzo ćemo na nož i u juriš. Bacače nije voleo, naročito ne one neprijateljske. Pred ovim kolosom svako će skinuti kapu. Eh, da je imao ovako nešto, ne bi šipčio bar od Soluna do Pečuja. Spavaonica, kakav san. Dušek se onda ni u snu nije mogao zamisliti. Ni za zubnu ambulantu nije znao, iako je umeo i te kako da pokaže zube neprijatelju.
Možda ovdje nedostaje samo njegov dnevnik, koji je vodio za sve vreme velikog rata. On i sada miriše na barut i robovsku zemlju. Sve se promenilo, osim pasulja. Stari ratnik dao mu je najvišu moguću ocenu. Nije ni čudo jer dolazi od strane jednog iskusnog potrošača kad god granata nije pogodila u kazan. Došao je i trenutak rastanka. Junak naše priče mogao je mirno da se vrati u svoje selo, ali pre toga imao je nešto i da kaže. Deco moja, narodna pesma kaže, ne pomaže sila ni tehnika, sloboda je jača od čelika. Deco, ja vam ovako sad poručujem, čuvajte slobodu, jer bez slobode nema života. Mnogi su junaci pali da bi mi u miru živeli. Da Zivojinu Laziću ispunila se i ova želja. Da li je ovim njegov spisak iscrpljen? Nisam siguran. Ali sada pouzdano znam šta je to što ga pokreće, bodri njegov duh i u 10. deceniji života hrani njegovu dušu.